Dobroveče, počinju vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić dočekao je ispred Palate Srbija slovenačku koleginicu Natašu Pirc-Musar, koja je u dvodnevnoj poseti Beogradu. Nakon razgovora dvoje državnika usledila je konferencija za medije. Vučić je rekao da su razgovarali o svim temama od interesa za Srbiju i Sloveniju, o sukcesiji i infrastrukturnom povezivanju. Odnosi Srbije i Slovenije su dobri, mogu da budu još bolji, ekonomski odnosi veoma dobri. Ove godine očekujemo 2 milijarde trgovinske razmene. Slovenija je jedan od najvećih investitora u našu zemlju, dodao je predsednik. Vučić je slovenačku predsednicu obavestio i o odnosima sa Prištinom. Dijalog je jedini put, poručila je Nataša Pirc-Musar. Predsednik Vučić sastao se sa predstavnicima zemalja Kvinte, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Francuske, Italije i Nemačke i šefom delegacije Evropske unije u Srbiji. Zamolio sam ih da učine sve što je u njihovoj moći i spreče Kurtija da izazove novi rat na Balkanu, rekao je predsednik Srbije. Dodao je da će se Srbija prema uhapšenim kosovskim policajcima ponašati kao ozbiljna država. Nisu dobili batine, nisu maltretirani, za razliku od Srba koji se bez razloga hapse i o čemu se ćuti, rekao je Vučić. Opštinu Stara Pazova posetio danas ambasador Slovačke republike Fedor Rosoha. On je ovom prilikom obišao osnovnu školu Heroj Janko Čmelik, evangeličku crkvu, Slovački dom, pozorište, parohijski dom i galeriju Mira Brtka. U osnovnoj školi u kojoj se nastava pohađa na slovačkom jeziku, sastao se sa predstavnicima lokalne samouprave i predstavnicima slovačkih institucija u Staropazovačkoj opštini, gde je održan sastanak na slovačkom jeziku. Cilj posete ambasadora bio je da se upozna sa interesima i problemima slovačkih institucija u Staroj Pazovi, o čemu se vodila otvorena diskusija. Predsednik opštine Đorđe Radinović izrazio je zadovoljstvo povodom susreta sa ambasadorom Slovačke, te naglasio da lokalna samouprava ima izuzetnu saradnju sa svim institucijama Slovaka u Staroj Pazovi i da će nastaviti da im pruža pomoć kao i do sada. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji otkrili su juče 30-godišnjeg muškarca koji je pod dejstvom alkohola izvršio prekršaj nasilnička vožnja. On je upravljao automobilom marke Hyundai sa 3,52 promila alkohola u organizmu. Vozaču je određeno zadržavanje do 24 časa i protiv njega biće podneta prekršajna prijava nadležnom prekršajnom sudu. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise, radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Sutra, dakle 16. juna, planirano je isključenje struje u Surduku u periodu od 8.30 do 14 časova u sledećim ulicama: Brđanska, Branka Radičevića, Vuka Karadžića, Nova, ulica Baškatova staza, kao i Drvarska ulica. Pavel Bireš i Vladimir Lakatoš, učenici 3. razreda tehničke škole u Staroj Pazovi, učestvovali su na takmičenju RoboCup Junior koje se održalo u Varaždinu u Hrvatskoj. Na završnom događaju projekta podrška timu za istraživanje i razvoj robota, koji je organizovan danas u školskoj radionici ove srednje škole, sjajni mladići su predstavili svog robota koji je zauzeo 15. mesto na prestižnom međunarodnom takmičenju, gde je bila izuzetno jaka konkurencija. Projekat je finansirala kompanija Mitsubishi, a podršku je dalo i Ministarstvo prosvete, kompanija Toyo Tires Srbija i škola Politehnika, škola za nove tehnologije u Zemunu. Direktorka tehničke škole Zorica Kešelj naglašava da žele nastavak projekta i neke nove rezultate učenika koje će biti na ponos svima. Kaže da je cilj da iskusni učenici budu mentori i instruktori budućim generacijama koje se zainteresuju za robotiku. 28 polaznika izdvojenog odeljenja Osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Stare Pazove predstavilo se sinoć publici u prepunoj pozorišnoj sali u Staroj Pazovi na svom završnom koncertu.
Ovaj događaj bio je prilika da se mladi muzičari predstave publici i pokažu svoje umeće. Isti je takođe bio prilika da se još jednom potvrdi kvalitet rada ove škole i da se pokaže svima koliko su njeni polaznici talentovani i posvećeni muzici. Sve u svemu, koncert osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević bio je prava poslastica za sve ljubitelje klasične muzike, a mi se nadamo da će ova škola nastaviti da neguje talente i da će u budućnosti organizovati još mnogo ovakvih događaja. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Centrom za socijalni rad Stara Pazova i Udruženjem građana Snaga prijateljstva organizovao je danas tribinu u klubu za stara lica u gradskom parku povodom obeležavanja Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad starijim osobama. Dan borbe protiv nasilja prvi put je u svetu obeležen 15. juna 2006. godine, a inicijator njegovog obeležavanja bila je Međunarodna mreža za prevenciju nasilja nad starijima. Na današnjoj tribini moglo se čuti koji su faktori rizika za nasilje nad starijima, kao i prevencije istog, ali i uloga Centra za socijalni rad u prevenciji i zaštiti od nasilja starijih. Prema statistici, najugroženije su žene i one najviše trpe zlostavljanje, a nasilnici mogu biti iz različitih dobnih, rodnih i društvenih kategorija. Takođe, nasilje postoji i u bolnicama, domovima za dugotrajno zbrinjavanje i staračkim domovima. Ono što je vrlo važno da ukoliko se primeti bilo koji vid zlostavljanja, treba se razgovarati sa nekom osobom od poverenja. Bitna je pomoć, a zlostavljana osoba ne treba da ćuti, već da na ovaj način zaustavi nasilje. U petak oblačno i svežije vreme sa kišom i lokalnim pljuskovima koji će ponegde biti praćeni i grmljavinom, a veća količina padavina očekuje se u istočnim, jugoistočnim i južnim predelima Srbije. Najniža temperatura od 12 do 16, najviša od 19 do 23 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.